Užice može da bude jedan od kardiohiruških centara u Srbiji jer ima tehnički jednu od najopremljenijih angiosala i sve uslove za ovu vrstu hiruških intervencija, izjavio je koordinator za kardiohirurgiju Miljko Ristić. Ristić kaže da se na operacije srca čeka oko 3 meseca i da su liste jedinstvene za cijelu Srbiju. Ministarstvo zdravlje mene odredilo za koordinatora za kardiohirurgiju. Ja sam stvarno spreman da te liste konačno jedan put skinemo sa dnevnog reda. Za to će trebati malo vremena. Trebaće novčanih sredstava da se centri novi, a to i ovde Užice, otvore što pre i onda na tim načinom se povećaju kapaciteti i mogućnosti kardiohiruških ustanova. Mislim da ćemo stvarno brzo, jednu godinu ili dve najkasnije, imati situaciju u kardiohirurgiji bez liste čekanja. Prema Ristićevim rečima, Užice može da postane jedan od kardiohiruških centara i to uz mala ulaganja. Uglavnom se smatra u javnosti da za otvaranje kardiohirurgije su potrebno ogromno novčana sredstva. Evo, Užice je pokazalo da je faktički otvorilo kardiohirurgiju bez ikakve pomoći Ministarstva zdravlja. Naravno, treba stvoriti uslove koji će biti konforniji, koji će biti praćeni i sa savremenom opremom. Tako da, kad se podeli dobra volja, znate, i ono što vam pripada, nekih novčanih sredstava iz Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja Ministarstva zdravlja, mislim da će situacija biti rešena na najbolji mogući način. U Užičkoj bolnici do sada je urađeno 20 kardiohiruških operacija, a svi pacijenti su dobro podneli operacije. To je proces koji traje već jedno pola godine. Pokazalo se tehnički su operacione sale u Užicu jedno od najopremljenijih što se tiče razvoda medicinskih gasova. Koncipiran su moderno. Intenzija nega koju planiramo za nego ovih pacijenta kad bude njihov broj ima mogućnosti da se proširi i da stvarno pruži maksimalne mogućnosti za ovu vrstu hiruške intervencije. Muhamed Hadžić iz Požege operisan je u Užičkoj bolnici, a na operaciju je čekao 3 meseca. Došli su iz Beograda, ekipa neka koja to radi, odnosno koji hoće to, da li da unaprede ovaj centar, šta ja znam, uglavnom. Dogovor je bio takav da ne idem u Beograd, nego da sačekam u Užice da oni dođu i da me operišu. Ja sam pristao zašto bi išao u Beograd kad već imamo komšiluku to da radi. Pa sve je u redu što se mene lično tiče, oni su zadovoljni, ja sam zadovoljna. Drugi dan sam ustao, stao kraj kreveta, prošetao do neke peći, to im je kao neki znak da je operacija prošla dobro. Profesor Ristić kaže da se u Kliničkom centru Srbije na operaciju srca čeka oko 3 meseca, koliko i u Užicu, na Dedinju nešto duže, dok u Kamenici nema lista čekanja. Pravo svakog pacijenta je da odluči u kojoj zdravstvenoj ustanovi u Srbiji će biti operisan.